Akcija Zdravlje za sve zato što brinemo je akcija koju mi vodimo 3 godine i koja je u prethodnom periodu, ali kažem periodu od pre 2-3 godine, instalirala primarno zdravstvo oko 40 različitih aparata. Mi smo ovaj jedan aparat uvezli za potrebe nauke. Ovaj aparat u principu u većini gradova ne bi imao šta da traže, ali Pirot ima tu sreću da ima vrhunske ljude u laboratoriji, vaša bolnica stvarno treba bude ponosna i stručnošću vaših biohemičara i njihovim brojem i ovakav aparat sa takvim parametrima ima smisla samo tamo gde su lekari ti koji znaju šta će toga da... Pirot je zaista 1% Srbije, ja uvek kažem, pošto ja dolazim iz Kikinde, to je otprilike isto 1% Srbije, ali u biohemiji da, daleko, daleko prevazilazi mnoge velike gradovi. Drago mi je što će ovaj aparat služiti i u naprednoj pedijatriji, ali i u naprednoj onkologiji i pored svega ovog rutinskog što je doktor malo čas rekao.